Ali eto, ja sam snalažljiva, ja to posrkavajem na internet istorijem, kupi oni ono, kupi oni ono i ja to tako. Tako da Bog dad mi na faku, ba ono, niko, samo Allah na faku da ovi, niko, a ne mere niko uzet. Moju na faku ne mereš ti uzet, jer je nije tebe poslu. On će obići tebe, a on će doći nam na vrata, on će tu na faku da dadne me. Yes. Tako, tu je to, tako. Ja sam zadovoljna, na svemu sam ja zadovoljna, na svemu. I kad imam i kad nemam, ja sam zadovoljna. Dragi prijatelji, ovoga jutra došli smo na požarike i idemo da razgovaramo sa našom Dervom i svakako da popijemo jutarnju kafu sa njom, naravno uz razgovor. Sabahajrula, dobro jutro. Ala, Razila. Kako si mi? Dobro jutro, dobro. Kako ste vi, mam? Mi smo dobro, došli da popijemo jutarnju kahu s tobom. Može, bujrum. Ima bujrum. Ne bi moglo, može. Dobro. Može. Ne ste vam obuću da vam ne ostudeni, da mi ne obučete studenu obuću. Evo, sad ćemo. Lako, Arsine. Evo, odam ti još. E tu, da nije studena, i ti, mama. Kako si mi? Dobro, moram te malo zagrliti. Nismo se vidjeli, ima pofanj. Pa imalo je to, sad ćemo se vidjeti ako Bog da. Hajde, ovdje da nam i kuća. Uj, jesi lijepo naložila. Samo jednu zapravo naložila. Au. Reci mi, jesi popila kahu? Ja jesam, ali mama ću napraviti sad odmah ako treba. Pa ćemo uz kahu razgovor raspaliti. Pa kako god ti. Imaju hrmašce, varene, pa ima svašta. E, sačekat ćemo kahu pa ćemo nastaviti s razgovorom. E, ja rekao da sačekamo kahu pa da nastavimo razgovor. More. Kako si nam? Dobro, kako ste vi? Nekako blizu si mi tu, a nismo se dugo vidjeli. Pa eto, nekad si došao malo da se vidimo. Ja. Pa ja, nekad si malo. Reci mi, kako zdravlje, kako si se, šta je izrašavalo? Pa eto, šta ću ti jela kozat, nemam ti šta sine, kozat zdravlje, kako je bilo, tako je i ostalo. Još uvijek u životu, ono, sve što ono, imaš ti tu, pogledaj, eto, kako je zdravlje, evo vidi, pogledaj zdravlje. Puna vrećica lijekova. Gledaj, kaki nema, pogledaj. Pogledaj. Nema šta nema, sine. Pogledaj. Evo, kažu, nekad kažu tako, kaže, pravi se viče derva, bojam da bi derva šta dobila, ne pravi se derva, nije derva osoba takva. A nisam u životu nikad slagala, ništa, da. Ništa. Ovo ti imaš problem sa šećerom? Aha, pa pijem ovdje od 1000 mg, bio mi poce visok šećer, pa sam danas trebala da idem da ovi, da nalaze vadim, nisam podugo vadila, pa mi doktorca rekla da moram da izvadim nalaze, ali ne mogu, bogami džamđa mi umru dženaza, pa sam jutro zvala njiho da mi broj ostave za sutra ujutro, pa ću sutra ujutro ako Bog dan šala iće vata, danas moram dole na dženaza mi u Amići. E tako, zdravlje, katastrofa, ali dobro je opet ne da se požalim, nek vako ostane, pa krpićemo se s ovim tabletama, pa dok Allah ne bude odredio svoju sudbinu. A baš vidim puno tableta pijem. A ima, trošim, Boga mi pijem. Po 7 tableta ujutru popijem. Na večer pijem 2, na podne 1, e tako to. Mm. Ali opet Bogu hvala na svemu. Ja se opet samo Allah zafaljujem, ja neću bez toga da ovi... Čovjek koji kaže, eto ovo, eto ono, Allah odmah neće, njemu Allah odmah da drugačije. Hvala Allahu na svemu, hvala mu, svakomu se jutro zahvalim kad me probudi zdravu i živu, da onu kahu popijem, da lijepi sada klanjam, pa da ovi, da vidim svjetlo od dunjaluka, da vidim tamo svako hoda putom, prvo se njemu zahvalim što je on mene probudio i opet mu hvala za sam svijet na dunjaluku koga probudi zdravoga i živoga. A hvala mu i kad uzme nekoga, ako je hasta bolestan, da se ne pati, neka ga i uzme sebi, pa eto, to je naredba njegova. Ti to znaš često napisat na društvenim mrežama. Ja znam, pišem ja to sve svako jutro. Poraniš ujutro, vidim, poslije sabaha ti kahu sebi napraviš. Jes, tako. Odnosno, skuhaš tako i ti je, to. Ustanem nekad u 5, nekad upala 6.
pa onda čekam sabah, ali ne pijem kafu dok ne klanjam sabah. Onda to tako uzmem, ovi, šta ću te istorijim, tako da imam puno onih svojih prijateljica koje mi se puno zafaljuju kad ja tražem i za njiha. Ja nisam nikad tražila, rekla Jarovi uzvišen Jalahu, hvala ti što si me probudio zdravo i živu. A hvala ti uzvišen Jalahu kad si probudio i moje prijateljice i moje prijatelje i moje poznanike, moju rodbinu. Koga god si jutro probudio zdravog i živog, hvala ti na tome. Onda one meni se jako puno zafaljuju, kažu sve uvijek, hvala ti viče kad ti to tako nama viče, mi to ne bi znali tako ni napisat. Pa rekao, sve se more samo ako se hoće, mora se napisat to, rekao, riječi same idu kad se piše. Pa ja, svako, svako jutro to ja napišem, malte ne svako jutro. Da. Ja sam primijetio, tebe ljudi mnogo voli i poštuju. Posebno onda, kad je bio mjesec Ramazan, vidio sam punati kuća svijeta. Jeste, to je bilo. Omladine, jeste, moram naglasiti. Jeste, tako je. Oni su meni došli na Bajram da im Allah uzvišeni nagradi, da im dadne svako, svako dobro. Znaš da su me iznenadili kad su mi došli. Oni su ovi, družili smo se u Ramazan, najviše je to bilo svako jutro. Ja ustanem na ručak i tako ja isto napišem o to i ajmo omladine, ajmo jel ko usto na ručak, ovo ono. Ta ekipa koja mi je bila na Bajram svako jutro su ustajali na ručak i postili su i tako su se meni javljali i onda su mi rekli, eto viče dervo naša da znaš da ćemo ti doći na Bajram. Jesu tako mi Boga došli, Allah je nagradio, baš mi drago, baš im hvala, tvarno hvala im. Volim ja omladinu, ja volim sa svakim priča, živim na svijetu, ne mrzim nikoga. Ako hoće mene nek mrzi, tako i moj uzvišeni Allah, on će to ispraviti. A ja sve živo na svijetu volim, Allaha mi Boga, ovu rječicu, molim, jara bi gluho bilo, malo, malo, oni meni pišu, Dinel Peštalić, on pogotovo, on, malo, malo, on meni, gdje si kraljica, šta ima, tamo, vamo, e, stvarno, stvarno, volim s omladinom, mada sam starija osoba, ali eto, volim mene omladina, pa i ja njega. Neka, neka, kako kažu s omladinom, nešto i ja mlađi budem. Neka, neka, lijepo, možda kažem, lijepo je to vidjeti, jest, stvarno. Jest, jest, jest. Posebno što si u Gradačcu ovdje poštovana. Jest, jest. Ja sam, Boga mi, mnogi me poštuju, nemam, ne mogu da se požalim, baš ni na koga se ne mogu da požalim. I ono što bi možda neko bio, to me ne zanima, ne bi se žalila, neka tako ostane, kako je, ali glavno mi je važno da nema kome na svijetu ovi ne nazove pa me pita kako sam i tako ovo, ono, eto, hvala svima, hvala svima. Jednom kad smo bili na Sjelu kod Izete u Odžaku, dole su ljudi su te prepoznavali i napisali su, evo, Gradačačke kraljice, neki jeste. Su van Gradačca pisali, jeste, ne znam da se to upratila. Pa znaš Šado kako, puno me svijeta zna iz ratnih dana. Ovdje je nama dolazilo, nema odakle, nije svijet dolazio na naše ratište, nema odakle, nije. Tako je jedan čovjek bio, kono bio, Bože, eto, negdje išao od Ozgor, zaboravila sam samo ko je. U Visokom ga čovjek, on stao da se odmori, čovjek ga pitao, odakle si, kaže iz Gradašca, oj, oj, viče, znaš li bogati dervu? On rekao, znam, viče, kako neću, znam, ma daj, molim te, po salamije, viče, tako ti Boga viče, kako nam je uzrat bilo kod nje, lijepo, viče, žena kafu, žena ovo, žena ono, stvarno mi se joj svi divimo, viče, kaka je žena dobro uzrat bila. Rekao, eto, vidiš kako čovjek, ljudi iz Visokog me tamo, rekao, poznaju, posalamljuju, a neki naši prođu pored mene, kodak me nikad nisu vidjeli. A kamoli, koliko su puta moju kafu popili, koliko sam mi put dugme ušla, koliko sam ovo, koliko sam ono. Ovi, oni apsolutno ne poznaju te kao ono, eto, kao nikada te nisu vidjeli. A vidiš, ljudi iz Visokog salame mi šalju. Sjećaju se. Jeste, tebe, jeste, sve. Tako je, Boga mi, tako. Ti si cijelo vrijeme u ratu provela, tako? Cijele 4 godine tu si bila. Pa 42 mjeseca, malo ono 2-3 mjeseca nisam. Ali trebalo mi to 2-3 mjeseca da se upiše. Moj Huso je kazao da me se upišu tu, ali onaj čovjek što je pisao, neću mu reći ime, on nije htio da upiše, a neke, ima Boga.
da mi upisao i tom buhar bi mi bilo još 20 maraka da dobijem u 100-200 maraka što primam od toga, tako i živimo od tog 200 maraka. Da, baš sam to htio da pitam i da napomenem gledavacima, dakle 200 maraka mjesečno ti imaš sam. Pa ja dobijam to od vojske 205 maraka, u stvari trebala bi 210 da dobivam, oni su mi gore u Sarajevu uzeli nešto mjesec, ne znam, nemam pojma zašto. Tako da 205 maraka mi svaki mjesec legne na... A to 200, dok ja to plaćam obaveze, vode puno dođe, ne znam kako moramo da trošimo toliko puno vode, nikada neće da dođu, niko ne troši u nosilju vodu ko ja i ova žena, pa viš mene gore, nikad nam nije došlo ispod 60 maraka, popolovi, oni tamo po polovi nama, 27, 30, pa tako to. Samo se žalim na vodu, ovom ostalo se ništa ne žalim, tako neće niko da dođe da vidi u čemu je problem, pa mi to tako dobivamo. Pa platim ovo, pa platim ono, nekada mi slučajno ostane 10-15 maraka do tu 200 maraka, ja šta ću sad sa tu 215 maraka, ne imam s njima ništa, ali uzvišenom Bogu hvala i na tome i to je opet dobro. Ja se snađem, nađem se, ja nije problem. Da. Tako to. Uglavnom izgura se to, taj mjesec. Ali... Dobro, moramo napomenuti ovo, tokom mjeseca Ramazana, tebi ljudi ili tako donesu ono da im otvaraš? Donesu, Boga mi, ja se zahvaljujem svakom živom, jer svakom živom sam tražila, ja mislim da ga Allah čuva i sakloni od moga učenja i od moga, jer toliko ja njiho nagrađujem sa učenjem, oni koji mi donesu vitre, zekijot i tako to, ovi... Kad je mjesec Ramazana, ja sve to što skupim, ja to čuvam, pa ja to sebi posajno vi... Dopunjavaš. Jeste, jeste, tako je. Ovi. Kad mi zatreba, ja od sebe podignem i etako ja. To. Ti se voliš puno družit, baš sam to primijetio. Vjerujem da ima tu nekih sjela, ima, je tako? Ima, da si ne sjela, ali ja ne idem, ja nisam otišla na sjela. Evo sad je četvrta godina kako je moj brat umro, nisam niđe išla na sjela. Otišla sam samo na jednu svadbu, rođak mi se oženio. Tu sam morala da, u stvari dva rođaka, išla sam dva puta. Ovi, tu sam eto otišla tako, nisam ovi... Sjedila sam samo, ne mogu da ne odim, zaprijatili mi da moram da dođem. Ne možeš ići u kući tamo sjet, a na sjela nisam otišla kako je moj zeku umro. A prema tome... Ja znam da je od Allaha i hvala Allahu kad mi ga je uzeo, nije mi ga ostavio garibom, korica sa garibom se ne može, ja znam kako je meni, a kako je tek onome što toga gariba ovi služi, što eto to, hvala drogom Allahu kad on me njega uzeo, pa mlad, pa šta ću Bože moj, tako da mi još nikad nije želja povukla da odem na cijelo sa ženama, Boga mi, evo gledam u Kondoru bilo dole, pa bilo, 700-800 žena, to je grmilo. Pa sam nešto skontala, rekao je Bože da sam znala, eto, mogla sam otići njem, bilo mi daleko. Pa šta ću, moram malo krenuti, odat ne mogu ovi. Tako to, ja sam prije, obišla sam, nema grada gdje nisam bila s penzionerima, šta hodala. Pa oni mene se smiju, viču, kako ideš ti s nama, nisi u penziji. Pa rekao, mora su ići ako se nije u penziji, da, oni viču, može, ne moramo mi bez nje viče. Pa čak, no ti kažem jednu stvar, čak i kartu plate samo da idem. Oni autobusu kino sa mnom napravi. Boga mi. Pa dobro, ti si puna tih, da kažem, životnih anegdota. Pa ja, volim sada puno šalit, volim. Nikad mi nije krivo kad mi neko nešto kaže, a tako bi volila da nikom ga ne bude nikome krivo kad ja nešto kažem. Nema potrebe da se ljutimo, rekao ti meni, rekla ja tebe, ajmo sutra, gdje si, kako si, evo, dobro je i tako. A inače se volim puno šalit, volim Boga mi. Ja ima cvijeta, ne voli šalu, ali druge mene ja se pošalim, pa kako on upiše, neku piše. Ja znam da ti znaš pretežno i na svoj račun se našalit. Pa ja volim, stvari znate me vi od ozdol, baš ovi, sa Karače baš me vi puno znate, imam dole puno ti svojih, jer ona prijateljica, imam tvoje sestre, oba dvije, Dina moja duša, mam mila, ona mi je, a i ona nevkica je ona, nemam reći.
I znači, sad nisi dugo bila na Sjelu, trebaš krenuti malo s narodom. Mislim da, što kažu, život ide dalje, moramo. Obećala sam samo sebi da hoću. Ja, da kreneš, što kažu, pomalo. Božju pomoć. Ali eto, vidiš, sve nešto zadesi, eto, ta mamka čuje sad hoće da krene, eto sad Amidža, pa ne mreš ti sad ići ustati odmah voda, pa to je Amidža, to je makar, to je, naš, razumi. I sve se nešto tako uvijek ovi desi, ta mamka, kad ja hoću da negdje idem, neko blizak umri, blizak, ajde, neko malo dalje, pa Bože moj. A sve mi neko blizak ovi ode, tako da ja sad opet to ne mogu. Nekako poremeti. Jeste, tako, baš tu. Ja moram ti zahvaliti, evo ipak danas ti je baš nešto to posebno, ali evo zvala si nas na kafu da to završimo. Hvala ti, Boga mi te Allah nagradi. I da, Boga mi, hvala vama kad ste vi došli, da vas Allah nagradi i da vam da svako dobro. Da. Pa reci mi ovo, jel još uvijek postoji ona želja za odlazak u Meku? Pa Boga mi postoji. Postoji, ako... Ono, znači, ipak nije bio trač, šala, ono je bilo baš iskreno, je tako? Pa znaš kako, Adop, to je sine, malo je to skuplje, teško je to para sakupiti, na primjer, sa mojim primanjima, to je teško, a sad da sad ja nešto imam pa da prodam, nije to, razumije, ja nije to. Već ja pomalo ovako nekad ako mogu da skupim, rijetko može, ali ja samo išćem od Boga, kad panim na ceždu, ja od njega tražim, ja se nadam da će meni uzvišeni Allah pomoć, nadam se da hoću. Ako Bog da. Ispunit će meni uzvišeni Allah želju, ako Bog da. Zato pitam te zbog toga što te ljudi većinu nazivaju te hađinicom. Pa evo, krenuši od mene. Pa nazivaju još drugi, bez obzira. Kažu, evo naše hađinice, preko eto, hajde da idem na hađu. Kako ne, hađi, ja reko nisam išla na hađu, hajde reko da idem. Da. I tako da se zezaju sa mnom, ba mani narod ku narod moj, Ado. Uglavnom, reci mi, evo, provjela si toliko, mislim, provjela si vrijeme, da kažem, tokom agresije i nakon agresije, evo, požarike su se promijenile dosta. Kako ne, nisu požarike ko požarike što su prije bile, puno se izmijenile. Da ti jednu stvar kažem, kad je ono rat bio i kad je uzrat bilo, znaš ti kako je se svijet poštovao i volio? Znaš, koliko je se samo svijet poštovao i volio? A sada svi zavidni jedni drugima, svi nešto bi, kad bi mogli, oni bi tebe kindepovali, oni bi tebi, ne znam nijem šta, kako bi ti kazala. A uzrat smo polovili, svaki zalogaj zajedno, svaki zalogaj polovili. Ako ja nešto napravim, nikad nisam rekla da nemam, ako su oni zatražili, nisam rekla da nemam. Ako imam, ako nemam, nemam, ne mogu ja sad stvoriti da nešto jeste. Ali Boga mi da ti kažem, ovi sad, ovi današnji, ovu, imam, neću opet da kažem, imam sve topčagiće, svaki put ću njiho da pohvalim, pogotovo onoga u Njemačkoj, tamo što bude, njemu se ne mogu nikada zafaliti, niti mu se, samo eto moramo uzvišen, jel, da ga čuva, gdje god korači svojom nogom, ne ga Allah čuva, i njega i njegovu djecu i ženu, nek mu Allah dadne, nek ufati za jednu sitnicu, a nek mu Allah da veliku gomilu zlata da tako bude bogata. Što on mene posjeti malo, kad god je došao iz Njemačke, on je mene posjetio zvono za zvono na mojim vratima. Hvala Nadiru da mu mi ga Allah čuva, pa ne mogu ti, eto, ne znam više kako, ne znam više kako da mu se zahvalim ovi na tome. Hvala i njima, hvala, jeste, posebno Nadiru, hvala, posebno Nadiru. Pomogne, ja tako, javiti se. Pomogne mi, Boga mi. I to kako mi pomogne, uz Ramazan da ne pričam, isto tako, a i bez Ramazana, i bez Ramazana. Bio mi je prije možda 20-ak dana, zvono pozvani kad ja moj Nadir na vratima. Obradovo me što sam ga vidjela, a obradovo me što mi je ponudio da sebi kupim, da podmirim se, hvala mu puno, drag mišek bio, eto. Svaka čast. Ja, Boga mi. Pa.
Ali eto, šta ćeš, tako ti, kako ti je, tako ti je. Lijepo je to Dervo čut. Jest, kako nije. Boga mi. Jest, kako nije, kad imaš ti dobri insano, imaš ti, pa svoj neko, kad je svoj neko, ne znam nije kako bi ti kazala, neću da se izrazim. Znam, neću da se izrazim, misliš. Baš tako će me čut, pa nije potrebno da se izrazim. Da ja, da ja. Shvatili smo svakom što hvala, ali opet svakom hvala, svakom hvala, svakom hvala. Kažu, meni lahko je tebi viče, ban ti imaš viče ćerku tamo. Je, lahko je meni. Ja njima kažem, pošaljte svoju djecu, neka vam odu tamo, pa nek vam šalju ko što meni moje dijete šalje, pa ćete vi to i... Ali samo kako meni moje dijete šalje. Moje dijete reko meni, samo kad mi dođe godišnje, ako mi može šta da ostavi, ako ne može, ja od svoje dijete ne silim, jer mi zet sam radi. Njiha je četvero sedina i troje djeci i on petero, a on sam radi, a tamo kod njih katastrofa, skupo, sve. Ja sam njiha samo zadužila. Ako morate, kad ja umrim, ukopajte me, ako ne merete, ima moj narod, ukopat će me narod, nije važno ko će me ukopat. Ali ja vas zadužujem ako možete, tako mi ne morate i brinu se za mene i hoću se snalaziti u svom životu. Tako se snalazi. Da si nama zdrava i živa mnogo godina. Neću pa, mi o smrti priča. Sve done godine i donog sahata, done minute, dok bude Allah odredio. Ne moramo pobjeći, ne moramo se sakriti. Kad bi se sakrili, ne znam gdje otišli, ne moramo se sakriti. Znači da se zdravio, gdje god odimo. Boga mi. Ali eto, dobro je, dobro je, sad će ako Bog dopiramo za on, bit će neki na fake i tako. Uglavnom, ne brini, nema zime, što je najbitnije. Pa ja s toga ne skiram za zimu, ja. Mislim, kad je u pitanju da ti neko, ono, dođe da te posjeti, da ti donese hiliju, toga ima, hvala. Dođe, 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 Boga me, dođe. Jeste. Tako, hvala, kogod dođe, neko hoće ući pop kafu, neko neće, hvala svakome. Ima šta drugo da kaže, nam se puno zafalim svakom i nam, da mu Allah dadne svako dobro. Amin. Evo, hoće da baš prije nekoliko dana, isto tako mi žena preko messengera nazvala, viče, gdje si, šta radiš, ako evo ništa, šta ti, možeš otići do grada, viče, poslala sam teke para, moram, reko, otiću, evo te viče poslat broj, ona meni poslala broj, ja sam otišla. I podigla, hvala joj, neke zdrava je živa, neke je lao nagradi i nju njezinu djecu. Amin. Tako da ovi ima još uvijek dobrog naroda, ima, ima dobrog naroda. A da će Boga, da će se nam povećati ovo malo vojni para, šta je 5 maraka na jedan mjesec, to je Bogu plakat. Nemam protiv penzionera, ništa na bijelom svijetu, stvarinski nemam protiv, nemam, tako mi Boga iz svijeta. Ali imam protiv samo toga, dižu njima već nekoliko mjeseci, nekoliko vremena, sve dignu, pa 10 maraka, pa 10, pa to je dobro, digao si mu 10. A nama stoje tako na to 5 maraka, ja kažem, Allahu smiluj se, reko, pa da i nama makar podignu na 10 maraka mjesec, pa znaš kako bi to bilo pi drugačije. Pa eto sad viču da će Haman izgleda nam se podignuti na 10 maraka, ako bude onda Bogu hvala. Onda će se odomoći neko ako sine i brata. Ja sebe opet kupim. Nisam dozvolila sebi, kad mi ostane 15 maraka, ako ja to 15 maraka nemam, ne trebam da, na primjer, idem, bez veze nisam nikad potrošila paru. Ako to malo se u stvari, da reknem ti, malo ovako uzmem ovi sebi hajenke neke, pa prodajem malo, priprodavam hajenku i tako to, i tako da ja od sebe stvarno sakupim cep da bi ja mogla da imam ovako mjesečno, da pa živim skromno od te hajenke, malo srebro, malo ono, malo svašta, a sa 200 tačno ne bi mogla, ne bi mogla to sa 200, ako nema pojma. Ali eto, ja sam snalažljiva, ja to poslikovajem na internet istorijem, kupi on i ono, kupi on i ono, i ja to tako. Tako da Bog dadne na faku, ba ono, niko, samo Allah na faku dovi, niko, a ne mere niko uzet. Moju na faku ne mereš ti uzet, jer je nije tebe poslu. On će obići tebe, a on će doći na moja vrata, on će tu na faku da dadne meni. Yes. Tako, tu je to, tako.
I znači ono, te odjeće nabaviš i to ode za čas. Malo se tako, eto ja to priprodavam malo. Kad zaradim po marki na jednom haljinčetu, dobro mi došlo. Pa deset haljinča, 5 maraka, pa... Super. Hvala Bogu. Super. Ja sam zadovoljna, na svemu sam ja zadovoljna, na svemu. I kad imam i kad nemam, ja sam zadovoljna. Ja sam, nisam nikad rekla da... Vidi se to na tebi, da si ti ono... Da što kažu, nisi pohlepna na nešto. Ne, baš šta čuje, baš šta čuje. Bogu hvala. Koliko, a šta ovako kupim? Sad sam u zadnje vrijeme nešto to... Znaš koliko sam djeci podijelila, kupila te dječje haljinčice. Ovi, podijela djeci, a mame u jarabi, drage, jela u svrki. Pa mora se njeđi za ratovina, fakar, tam do onog svijeta nešto čekao. Mada mislim da će me možda pola čeka dobrote, možda pola ovi, šta ja znam, ali opet da čuju za rodi. Nisam nikad odbila 10 maraka, 20 maraka, koliko ja mogu, kad god su zatražili u džomi za nešto pare, 8 dola. Allah nek me sačuva, ja halalim, koliko god dadnem ja halalim. E tako da ovi, da mene to tako sve ispašaje što ja nisam škrta žena, svakom hoću dat, svakom hoću pomoć, ali svako neće meni pomoć. E to je to. Svako neće meni pomoć, ja hoću svakom, razumi svakom. Ja ako nemam, nešto došao traži, ja nemam. Ja kažem, hoćeš li to i to? Kaže, hoću, ja frižder otvorim, ja izvadim ja dom. Srata, nikad nisam nikoga vratila. Nikoga. A sad u zadnje vrijeme, malo od Boga mi ovi, tamo preko televizije bude tamo na internet isture, da se svako ne bi slučajno puštao u kuću, dođu, išću, džabe, bez veze. Reknu, hoće za onoga, oni viče, znaju kad vide da je stara osoba, znaju viče, krajnje je proć, udariti je, pa unijeći u kuću. E, to nema kod mene, to sam, s otim sam stala, kogod zazvonim i na vratima ja otvorim vrata. Ja njega ne znam, ja kažem, oprosti, lahati, ali ja reko nemam, reko ništa da dom, ja zatvorim vrata. Tako, eto, to me nešto strah, neki miša u mene. Pa šta ja znam, šta je došao, ko je, jer ne znam ko je. A, ni da ne bi to tako pomogla, kad sam na ulici tamo, na putu, pa neko hoda, ja njem dadnem na putu, uvijek u džepu imam marku dvije. Ja dadnem marku, hajde evo, halolu sam, nije važno. A da ga pustim u kuću, Bože sačuvaj se. Bolje. Bože sačuvaj. Nikad ne bi. Eto, moj drag, ja... Hoću ti ovo još kažem. Prošli put kada smo imali dole snimanje u Odžaku, kada si pomenula, ljudi su te ovi koji te ne znaju, zapamtili su te po onoj krompirači. Kad je se desilo dosta ljudi priča o tome i evo mi se već bližimo kraju. Ako želiš koga po selami pozdraviti, ja se s tobom pridružim, pozdravima i to je to. Pa eto šta, hoću da poselavim svoje tamo najmilije u Holandiji. Sve najmilije u Holandiji, one su mi najmiliji. I eto poselavljujem sve one koji me znaju, koji su mi veliki prijatelji, koji su mi i neprijatelji i njiha posalamljujem, neka i nala čuva, iako su neprijatelji. I tako da ovi, da nam mala dadne zdravlja, da dadne vama dvojici zdravlja kad ste došli do mene i posjetili me. Neka vas čuva, dragi Ela, gdje god budete hodali, kročili svojom nogom, neka vam se sve pretvori u najbolje. I eto šta bi ti drugo kazala. Hvala vam ponovo opet da budete zdravi i živi. Hvala tebi što si evo izdvojila vrijeme i zvala nas da dođemo i da malo porazgovaramo uz kahu. Evo ja se pridružim tvojim lijepim željama i hvala na hurmašicama. Ne smijemo to zaboraviti, hurmašice su prelijepe. Znači evo, ne znam šta kažem za njih, Boga mi. Poselamćemo Holandiju, Sedinu i njenu familiju, eto, zvala, čuli smo se, moram to da kažem. Hvala vam puno, zdravi živi bili. Pa Bujrum, kad god poželite kod mene doći, Bujrum, vrata su vam šire otvorena. Hvala puno. Pozdrav našim gledalcima, Požarike, mjesna zajednica Požarike, grad Gradačica. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član.
Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.